Ako se maš, ako koronava slovensko. Katastrofa. Lockdown. Mi dobre, bir, okej, super. Pozdrav vas, ja njem priču. Moj kamerat nešto tamo piše. Šta je da vidim? Omikron je stigao u Slovačku. Omikron. Jel ima u Slovačku? Prihajala Slovačka. U nas još ne. Prihajala Slovačka. Omikron njeni. Pa ne. Mi samo bir. Nije veme. Ne uješ. Ne ujem. Ja. Alo? Ja njem Zdeni. Ne. Nećem. Ne. Samo bir. A ne rakiju, ne. Ruška. Pozdrav šeci, Bratislav, kamarati, svi pozdravuj. Volaj. Ćao ti. Halo? Zdeni. Oslovujem, ano. Kladionica, kocka. Gambling. Igroman. Kamerat. Gambler. Video. Aj pusti video da si video, može? Moment, Zdeni, moment. Ajde ti vidi to. Hello. A što mene, ja nju ne vidim. Pa treba ona da uključe, evo je, vidiš tu. Pa uveri pro njega. Šta vidiš? Pa uče nešto. Pa pričaj. Pa ne, ali ja ne vidim. Daj, pogledaj. Samo on mene vidim. Neće ono da uključi. Neće, Bože. Pitaj što neće da se uključi. A mogu da počnem? Možemo. Zdeni? Ma čekaj kameru gledati ušnu duplju. A gdje je kamera? Ako bre priča. Kak nemaš kameru? Ja sad mogu gledat, znaš ti se kućemo kameru. Voli nas, ajde ti vidi. Evo ti si tu na kameru. Samo ja? Da. Pozdravujem ta. Hello, Merry Christmas. Merry Christmas. Ajde. Happy holiday. Kilđen. How are you? I don't hear you, sorry. No, prekinula vezu, gotovo. Prekini me, Bože me. Počeo si dovoljko. Zdravo, Laki. Moć govora kako? Pozdravi kuma. Jesi zvao kuma?
Jesi si tamo slavu? I šta kaže kum? Ubradanje, ubradanje. To volim da čujem. Poštujem. Mudri Srbine. Ajde, što će slaviš Novu godinu na trg Bana Jelačića? Ne. Što će piješ ošinsko pivo? Ne. Nikada? Nikada. Ajde crno košuljašu, ajde. Belmondo stiga, brate. Zadini. 16 godina točno. Pa krupan, da. Pa kako ti se stvara Ne, ali mislim da me ovaj sadrža. Jer me sadrža. Kaže, ja obalim. A to bilo, ja pa mislim sam Ne, a bilo ovako znači. na ferku. I mene ovo sadrža i kad me obali, ja ne znam hvala. Samo vikam pomereg od mene. Ne mogu, znači, ne dobiješ to kao ti se gotovi. Ja sam se završio. Sad pravno. Ali me navesti. Jer ja sam ga, znaš, ja me poušao, a me, ja malo pokletu, ja palim, dole pucanje, ja pomere ga od mene, ja ga pomere, nisam vraćao ništa, jer kako da vraća kad je Verka bila, ali me namesti, ja sam pijan, i on me vraća, znaš, na pijano je rekao, ti u ruki više, ne ferbam ti, a hoću se kuća, a Verka, ti iza tebe, a iza njega neko, a iza mene nema niko. Znaš, i sad sam ja imao, a sve belo tu je. Sve naduje na oči, znaš. Brat me pitao da će to kuće kupiti. A bi on išao Marešak, ja sam se zvao, ja sam se razio. I šta onda Ćao. Čujem te nego kuža, brate, za vama. Ne radim bez praznih slava. Ne radim. Kako? Pa nisam još, definitivno u postupku sam. Ti? Ne, ja sam u postupku, nisam još zebao. Ja pa rekao za slavu me zoveš, da. A? Sutra, a? Pa dobro, hvala ti na poziv. Ajde se vidi. Pa ne znam ja kad naletim, moje se ne zna, znaš. Pozdravi društvo. Koji? Pa ja mislim sa Brnju si za to. Pa ne radim, ali dobro ti vidimo. Gdje se čujemo, brate, gužva ovdje, hvala, ne vredi. Pa ne vredi, čujem se dobro,
Hoće guvanje, a? Će ti padne me tako, ajde mi, jesi me uvijek. Da mi rekao, brate, zavio si, da daš mi meni pijenu, sve mi dao. I to 50 evra, ne mi ti dao, ne mi ti dao. Ama nemoj me snimaš, novi, nemoj me slimaš. Novi ujkucunje. Samo slimaj, slimaj. Jel ide ujka ili ne? Ujka sinoci sa sebe pa umera. Znaš? I onda idem godinama. Abe peži me. Abe pegaj me, abe pegaj. Abe pegaj me. Znaš, redi mi hvali. A ti mi dado znaja, ne? Šta će dete? Jesmo. Ja ću medaljone i belu vešlicu. Onda će ovako porci i belu vešlicu. 5. Ajmo li dimljena? Dimljena vešlica. Ja ću dimljenu. To, da, pa ja se znam. Šta si, brate? Imam pedolekiju. Zapiši na bela vešlica, 5 ćevapa, vi ćete živjeti. Da, pečenija da bude. Onda još 10 ćevapa stavi za 5. A šta će ti toliko? On sam 15. Pa ako stavi 10. I belu vešalicu. Pa 10. A mnogo, a? Pa mnogo. Ako kažeš da je mnogo... Hoćete albansku lepinu? Albansko. I na kiju. Što, brate, hoćeš ti? Grejanu. Šta se tamo uri svinje, dujka, Imaj, pravno snimaj. Aj ti. Šta? Snimaj. Šta da snimam? Pa vi samo snimate. Pa ti nisi. Vučić je, pa ja vas nema. Ima li me? Jak je, ima li? Ajde, Šta je bilo, gdje je rakija? ajde dođi.